Otkrili ste talenat. Osetili da dar treba umnožiti. Postavili jednostavno pitanje. Kojim putem dalje? Evo odgovora. U mestu na Moravi, daleko od velikog grada, gužvi i iskušenja, u centralnoj Srbiji. U Ćupriji. Škola za talente, jedinstvena učiteljica života. Jedna od tri u svetu, koliko je nama poznato, naravno možda se umeđu vremenu nešto promenilo, ali sazdana je pre 42 godine po uzoru na Jehudi Menjuhin školu u Londonu i na Centralnu muzičku školu u Moskvi. Ovo je škola života. Ovo nije samo škola za talentovanu decu, muzički nadareni. Mi težimo da ovo zaista bude škola života, da priprema decu za jedan ozbiljan, profesionalan, ali srećan život. Naš cilj je da tehnički osposobimo nadareno dete, otvorimo ga muzički, da onda može da se kroz taj svoj instrument izražava. Odjek. Malo tiši. Jer malo je čudna harmonija to. Naravno, mora upravo. I onda krećeš s početka. Ok, ajmo opet. Isto. Thank you.
činjenica da imamo 72 učenika i da smo zaista ovako masovno, to nije veliko za jednu običnu muzičku školu, Beogradske škole imaju i po 800 učenika, ali to su odabrana deca koja će se zaista jednog dana time baviti. Sjajni uslovi za odrastanje. Eto tako, dođu nam mali, spavaju sa nama, igraju se sa nama, plaču, raduju se, odrastu, odu i dođu ponovo da budu naši profesori. Ima ih puno. Znači, jako lepo. Deca su vam više puta rekla da smo jedna porodica. Znači, mi smo jedni za druge sve. Ako nam treba pomoć, ne mora tu samo da bude odrastao i vaspitaš profesor, tu su i deca na drugom da pomognu. I što se tiče violine, i lekova, i čaja, kuvanja, i odvođenje kod lekara, svega. Znači, sve zajednički radimo. Bilo koji posao, mi smo svi za jednog, jedan za sve. Ovo je škola sa internatom, znači imamo internat kapaciteta do 100 dece, tačnije 96, mi trenutno imamo 72, što je neka mera otprilike, već nekoliko godina je otprilike tako. I učenici ovde žive, hrane se, druže se, spavaju, putuju, uče školu, ovo je veliki kompleks. Spojene su koridorima, recimo zgrada gde se uče opšte obrazovni predmeti, zatim imamo ovaj muzički deo gde se nalazi 31 kabinet za individualnu muzičku nastavu i nekoliko kabineta za grupnu muzičku nastavu. Imamo tri sprata na internatu gde je jedan muški, jedan ženski, a treći je za profesore. Jer profesori koji rade u školi za muzičke talente uglavnom dolaze iz drugih gradova, najviše naravno iz Beograda, jer treba da imaju posebnu preporuku Fakulteta muzičke umetnosti kako bi uopšte dobili priliku da budu pedagozi u školi za muzičke talente. I u to ime škola, tako je zamišljeno, pruža gostoprimstvo tim profesorima koji borave ovde i 3-4 dana nedeljno, pa se nekako i oni osjećaju bolje i postaju deo ove velike muzičke porodice, tako da zaista je drugačije nego što je u drugim školama. Ja sam Danica iz Čačka. Imamo iz Vojvodine, iz Kikinde, iz Novog Sada, Leskovac, Pirot, Vranje. Imamo učenike iz zaista onako baš široko iz cele Srbije. Koliko godina imaš, Danica? 8. 8 godina? Da. Šta sviraš? Violinu. Violinu? Da. Voliš violinu? Da. Puno? Da. Šta svirate? Ja sviram violinu. A ja violončelo. Mi smo i po tome jedinstveni, zato što smo samo gudačka škola. Znači, u školi za muzičke talente nemamo klavirski odsek, duvački i tako dalje. Imamo samo 4 instrumenta. To su, znači, violina, viola, violončelo i kontrabas. I svi učenici uče te gudačke instrumente. Svaka čast. Koliko ste u internatu? Meni je ovo ovde druga godina. A meni prva. I kako vam je tu? Pa super nam je, ovde smo svi kao jedna velika porodica. I ovde si u internatu? Da. Kad ideš kući? Pa svaki drugi vikend. Jer ti se sviđa, ali? Da. Puno drugara? Da.
Voliš da učiš? Da. Znači, super. Da. Praktično ti si na neki način u jednom kontinuitetu probao prilično vremena bez roditelja, tako? Tako. Koliko je to vremena? Pa, to bude mesec dana, budem ovde, pa za vikend odem kući, pa onda mesec dana ovde, pa onda raspust neki. I tako je u kontinuitetu 10 godina praktično, ali da, kao što sam rekao, prve 2-3 godine je bilo od ponedjeljka do petka, pa onda odem kući, pa da tako dalje. Vrhunski profesori. Dobro. Lj. Bravo. Lilja. Bravo. Pa ti znaš latinicu. Ne, ja sam Pa znate kako, oni su pre svega vrlo otvoreni. I ja uvek kažem u momentu kada mi kročimo kroz ova vrata, mi smo kao u nekom novom svetu. I prosto je drugačiji način rada u odnosu na ostale, da kažemo, obične škole. I ova deca samim tim i brže sazrevaju i sve obuhvatnije je to muzičko obrazovanje. Samim tim ih to i drugačije oblikuje. Kad sam dobila predlog da dođem da polažem prijem u školi za muzičke talente i to znači da neće živjeti sa roditeljima. Ja sam bila potpuno oduševljena. Znate, morate da imate i tu predispoziciju, da se radujete nekom drugom životu, da upoznajete, da budete avanturisti, da kažete šta me čeka tamo, hoću da istražim, hoću da vidim, hoću da doživim, hoću da budem, hoću da probam, hoću da... E, to je to. Ako imate te aspekte kod deteta i kod roditelja, ako su dovoljno hrabri, ja predlažem da probam. A gde će nas put navesti, to ćemo tek da vidimo. To, mislim, ništa nije određeno, znate, i zato je lepota života, da mi ne znamo gde nam je kraj i da ne znamo čak ni šta nam je put, nego ga tražimo. Stalno smo na putu. Dođite pa ćemo da tražimo zajedno. Talenat je retka pojava, zaista doći do pravog nadarenog deteta kome se onda pod posebnim okolnostima, znači razvija taj dar onako kako treba, prosto sledi se neki put i naravno stručni, ne samo stručni savjeti, nego rad. Znači cilj, naš cilj je da tehnički osposobimo nadareno dete, otvorimo ga muzički, da onda može da se kroz taj svoj instrument izražava. Isto je veliko pitanje šta je talenat. Znate, po mom mišljenju, pa to je sad, to je veliko pitanje, ali po mom mišljenju je bitno da oni imaju taj potencijal da budu kompletni muzičari. Znate, nekada se ne vidi u prvima, možda prve 2 ili 3 godine, dete uopšte ne mora da zablista. Ali po mom mišljenju je najvažnije da dete može da gradi postepeno sebe i da na kraju bude potpuno kompletan muzičar.
A svi oni će jednog dana, kada dobiju našu diplomu i kad steknu određeno znanje i veštinu, naravno, oni će naći svoj put u zemlji ili inostranstvu, u orkestrima ili pedagogiji. Najčešće ide prvo taj neki izvođački put, svira se u kamernim orkestrima, gudačkim kvartetima, simfonijskim orkestrima, a nakon toga se dobije i neka želja, ali i sazrevanjem se stiču uslovi da se to onda prenese na mlada pokolenja, tako da postoje pedagozi. Znate, ovo je velika borba. Ja mnogo cenim ove mlade ljude u kojima sam ja okružena i su tako mi puno od njih učimo. Nije samo da oni uče od nas. Znate, nije jednostavno. Zamislite sada da imate 6 godina, da ste ovde, svi sviraju oko vas, u tom drugom svetu ste. I to je u stvari borba. I najveći talenat ovde je borba. Znači, opstati i biti uvek dobar. Rezultati za primer. Talenti ove škole pronašli su svoja mesta u najprestižnijim evropskim gradovima. Rado spominjem Gordana Nikolića, imala sam prilike da i sama učim sa njim ovde u školi, pošto sam ja bivši đak škole. I will have the great honor to host two colleagues of mine, Tim Kliphaus and Daniel Hope. Znači, Gordan Nikolić, on je koncertmajstor po London Symphony Orchestra, zatim je koncertmajstor u Belgiji, zatim Maja Abramović koja svira u Berlinskoj filharmoniji, to je onako jedan uzor. Orfej Simić koji je došao iz Klagenfurta, takođe svira u jednom orkestru tamo. U Španiji nas ima koliko hoćete, znači Julijana Pejčić u Granadi, Samir Ajkić, Santiago de Compostela, Vinka Kostić, La Korunja, Nemačka, Herford, tamo živi i radi Žanka Milosavljević. Zatim Beogradska filharmonija, takođe jedan naš bivši učenik Miroslav Pavlović koji je i ovde nastupio kao koncertmajstor baš na toj proslavi. Dejan Dačić koji je u Gracu i svira u gradskom orkestru. Ima nas svuda. Ono što mi kažemo nulti đak, Zoran Stojanović koji je bio prvi učenik ovde. On se nalazi u Americi, u Kolumbusu i takođe je koncertmajstor tamo. Ova deca su pronašla budućnost i ostvarila san. Muzička škola za talente ih je pripremila za novo vreme, otškrinula vrata ka svetskim i evropskim muzičkim institucijama, pokazala kako dalje.